štab za vanredne situacije u pripravnosti? Kontinuirano se prati, situacija na terenu, u nekim delovima čak i 24-časovna kontrola. Prodavcima potrebni bolji uslovi. Ne je bilo raspoloženje više nego sad. Sad je jako slabo od jedan put. Zrenjaninski rukometaši u Super A ligi. Proteklih 10 godina smo se takmičili u drugom rangu i konačno smo uspeli da se vratimo u elitu. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos u okviru Nove mreže Srbije. Štab za vanredne situacije zasedao je 13. maja u Zrenjaninu. Utvrđeno je da je stanje vodotokova stabilno i da će samo reka Tamiš biti u granicama redovne odbrane od poplava, kao i da građani nemaju razloga da budu zabrinuti. Situacija na terenu se prati 24 časa kako bi se na vreme reagovalo ukoliko za to bude bilo potrebe. Štab za vanredne situacije zasedao je 13. maja zbog upozorenja Republičkog hidrometeorološkog zavoda i po nalogu Republičkog štaba. Razmatrana je situacija na terenu i povezanost nadležnih službi i javnih preduzeća. Prema informacijama koje smo juče dobili iz Voda Vojvodine, ne postoji realna opasnost za grad Zrenjanin i okolinu od izlivanja reka, samo je Tamiš u redovnoj odbrani od poplave, sve ostale reke koje nas okružuju nisu ni u redovnoj odbrani od poplave. Očekuje se velika količina padavina u naredna 2 ili 3 dana, što ne bi trebalo da dovede do nekih posebno ekstremnih situacija na primarnim vodama. Postoji opasnost od prezasićenja zemljišta sekundarnim vodama i od stvaranja vodoleži na njivama, međutim i tu su kanali sasvim korektno odrađeni prošle godine. Obilne padavine u Zrenjaninu napravili su određene probleme učesnicima u saobraćaju, pošto su delovi pojedinih ulica bili pod vodom. Štab za vanredne situacije zaseda po potrebi ili po nalogu Republičkog štaba kako bi se preduzele adekvatne mere u zavisnosti od situacije na terenu. Kontinuirano se prati situacija na terenu, u nekim delovima čak i 24-časovna kontrola crpnih stanica i posebno sekundarnih voda, tako da i komunalna policija naravno na terenu kontroliše sve to. Kažem, ne bi trebalo da bude nikakvih problema. Bilo bi dobro da naši građani obrate posebnu pažnju na pročišćenost svojih kišnih kanala ispred kuća, da ne bi ni sebi ni drugima stvorili neke nepotrebne probleme. Ukoliko građani imaju određenih problema, mogu se obratiti nadležnim preduzećima ili direktno komunalnoj policiji. Novosadski sajam, uprkos lošim vremenskim uslovima, posećen je kao i ranih godina. A ko je trenutno u poseti ovom vojvođanskom dešavanju, pogledajte u narednom prilogu. Blizu 200 privrednika i poljoprivrednika iz autonomne pokrajine Kosova i Metohija posetilo je poljoprivredni sajam. Najviše njih došlo je iz opština Vučitrn, Obilić i Prilužje. Smatram da je ovo veoma dobar korak za nas poljoprivrednike koji smo dole sa Kosova i pre svega želimo da vidimo nove inovacije što se tiče poljoprivredne mehanizacije i jednostavno da razmenimo iskustvo sa ljudima koji to radi. Mi volimo da vidimo i želimo sve napred u tehnologiju. Zar mi smo tamo malo, što se tiče toga, zaostali i sa mehanizacijom i sa tehnologijom i sve živo. Posetu je organizovala Kancelarija za Kosovo i Metohiju u saradnji sa domaćinom Novosadskim sajmom. Raduje me i velika mi je čast i zadovoljstvo što i ove godine mogu da ugostim, odnosno da poželim dobrodošlicu našim dragim gostima sa naše autonomne pokrajine sa Kosova i Metohije. Ovo je, mogu reći slobodno, postala već tradicija prethodnih godina da svake godine naši dragi gosti nas posete na poljoprivrednom sajmu. Prošle godine smo imali situaciju da su to bili učenici iz škole poljoprivredne. Ove godine su tu privrednici. Sigurna sam da će danas imati puno toga da vide, puno noviteta, da razmene svoja iskustva i prosto kroz neke inovacije da unaprede naravno svoje poslove. Mi ćemo se truditi kao i svake godine da budemo dobri domaćini, da
odete sa puno pozitivnih utisaka odavde, sa puno radosti, jer u suštini to i jeste sajam, puno atraktivnosti i puno dobre energije, a kao rezultat toga sigurna sam da ćemo se sledeće godine na istom ovom mestu, kada bude poljoprivredni sajam, videti u još većem broju. Veliko je zadovoljstvo videti ovako veliku manifestaciju, videti mogućnost da ovi ljudi mogu da sagledaju šta je to novo što je u domenu poljoprivrede aktuelno i što može njima koristiti u obradi zemljišta. A mi smo tu kao vlada Srbije i Kancelarija za Kosovo i Metohiju da im pomognemo da i dobiju to što im je neophodno. Tako da, evo, nadam se u narednih desetak dana će ići javna nabavka za 200 miliona za mehanizaciju. Sva dokumentacija je već pripremljena, a u nekom periodu od narednih mesec dana će biti još jedna faza, možda još i većem obimu pomoći poljoprivrednicima sa Kosova i Metohije. Vlada Srbije prošle godine Srbima u južnoj pokrajini dodijelila je 450.000 sadnica i opremu za navodnjavanje vredno oko 80 miliona dinara. Gosti Novosadskog sajma narednih dana biće i đaci sa Kosmeta koji se obrazuju da postanu uspešni poljoprivrednici. Naša ekipa posetila je tri zrenjaninske pijace u nameri da vidimo šta potrošači najčešće kupuju i da li posećuju pijace kada vremenske prilike nisu najpovoljnije. Ima prodavaca koji su zadovoljni svojom prodajom, ali ima i onih kojima nedostaju bolji uslovi. Utorak je u Zrenjaninu pijačni dan. Ovog utorka osvanulo je kišno jutro, a mi smo posetili tri zrenjaninske pijace da bismo videli koliko su ljudi raspoloženi da prošetaju do pijace kada je loše vreme, šta kažu prodavci kako su zadovoljni svojim poslom i šta misle biraju li potrošači radije supermarkete ili pijace. Na maloj pijaci gotovo da i nije bilo ljudi. Mlada luka, bela, crna, paradajz, krompir, kupus, ljuta paprika, tak, salata i tako. Koliko ljudi često dolaze da kupuju od vas? Kako ste vi zadovoljni? Kupuju dosta ljudi, samo što sad loše je vreme, pa slabije promet. A kad je lepo vreme, dosta dobro ide. Ali kad je kišovito, onda slabo. Da. Koliko se recimo za praznike razlikuje prodaja? To je velika razlika. Možda i 10 puta veća razlika, nego na primjer današnji dan je jako loš. A u subotu je bilo odlično. Bolje je išlo. A sad vidite i vreme kako izate to valjda. Verovatno ljudi neće po kiši da idu van. Odu u market, kupe i gas. Koliko često dolazite na pijacu? Svaki dan. Svaki dan. Ima tu nas dvoje. Ja imam 92 i onaj. I tu mi redovno dolazimo na kafu, na čaj. Šta kupujete ovde? Pa zeleniš. Najviše salatu, luk. Luk jako mnogo trošim, luk je jako dobar, to znate i vi. Evo ove rotkvice, one su jako dobre i to većinom uzimam. U suštini mi nismo direktni proizvođači, uzimamo robu od proizvođača, pa onda po jednoj ceni uzimamo, po drugoj ceni prodajemo i to je u suštini to. Držim samo povrće, voće ne držim, a zadovoljna jesam s obzirom da kakve su okolnosti i kakav je životni standard, dosta je dobro. Subota je udarni dan kad je jako puno naroda i ne možete da iskontroliš da preko nedelje kako ko radi. Nekad malo više, nekad malo manje, ali sve u svemu dobro. Prodajemo pileće meso, pileće proizvode, gotove, koje domaćice mogu da pripreme u roku 10 do 20 minuta. Ti proizvodi su pljeskavice, ćevapi, ražnjići, karađorđeve, sve proizvode koje proizvodimo u našoj firmi. Također imamo pileće meso u delovima, batak, krila, leđa, belo meso, file. Imamo cele pileće i svakodnevno mušterije dolaze kojima je potrebno pileće meso i pileći proizvodi. Koliko su vam konkurencije veliki supermarketi? Da li ste primetili možda ne, da... Ne. Ništa se nije kod nas smanjila prodaja na odnosu ovih supermarketa. Tako da i dalje, kako je prvog dana, tako evo i godinama teče ovde kod nas na pijaci. Jer je svakodnevno sveže meso, mušterije se uverili u proizvode i ipak je danas zdravlje na prvom mestu. Dolazim pa svakodnevno i mislim da je stvarno kvalitetnija roba na pijaci, ne samo povrće nego i sve, mislim i zdravije i domaće i prirodno, tako da mi je veliko zadovoljstvo. I sad kao što svaki prodavac ima svoje mušterije, tako i mi imamo svoje prodavce, gospođa Ruža koja se malo pre prezentovala. Vrlo su kvalitetni proizvodi.
Koliko su ljudi raspoloženi da kupuju sir kod vas, s obzirom da je to domaća proizvodnja? Da, pa pre je bilo raspoloženje više nego sad. Sad je jako slabo odjedan put. Šta mislite, zbog čega je to tako? Pa mi smatramo zbog toga što markete se sve više otvaraju. Tamo ima na odloženo plaćanje, kod nas mora da se plati odmah, tako da to zaustavlja. Koje sve vrste sira mogu da nađu kod vas? Kod nas ima samo kiš sir i punomasni sir. Recite mi šta proizvodite sve? Pa krompir, luk, ovo ovde naše domaće sa sela, španac, zelenu salatu, mladi luk i tako. Prodaja teško ide, jako teško. Pogotovo ovo vreme, ove godine baš nije naklonjeno za prodaju. Kada je lep dan, malo bude bolje, kada je ovako ružan dan kao danas, onda je stvarno loše, tako da radimo na ivici egzistencije. Kao i uvek, jednima ide dobro, dok su drugi nezadovoljni uslovima rada, a koja je prava slika na našim pijacama, procenit ćete i sami. U saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, Crveni krst Zrenjanina u četvrtak 16. maja u periodu od 9 do 12 časova organizovaće akciju dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama mesnih zajednica na Bagljašu. Dobrovoljni davaoci krvi mogu biti sve zdrave osobe između 18 i 65 godina koje imaju više od 50 kg težine. Rukometaši Zrenjaninskog Proletera kolo pred kraj Super B lige pobedom na gostovanju Vrbasu rezultatom 37:34 obezbedili su plasman u Super A ligu. Nakon 10 godina rukometni klub iz našeg grada naredne sezone takmičit će se sa najboljim klubovima. Rukometaši Proletera kolo pred kraj Super B lige pobedom na gostovanju u Vrbasu obezbedili su plasman u Super A ligu. Ekipa trenera Ljubomira Obradovića zasluženo je pobedila. Veliki uspeh, u proteklih 10 godina smo se takmičili u drugom rangu i konačno smo uspeli da se vratimo u elitu. Pa, teška godina. Mnogi su očekivali od nas u startu da pokažemo da smo favoriti, da smo najbolji, ali desilo su nam se dva kiksa, u trećem i četvrtom kolu smo izgubili u Zrenjaninu. To je, da kažemo, zakomplikovalo kompletnu godinu. Uspeli smo to da ispravimo, evo, kao što ste videli i čuli, u Vrbasu smo pobedili direktno konkurenta i osigurali prvo mesto. Pre svega, najbitnija je timska igra. Kao tim smo pokazali da smo najbolji, a samim tim i dolazi individualni plan, gde sam isto tako zadovoljan. Da li se u ekipi priča naredne godine, kakve su ambicije, planovi? Pa kad igrate za rukometni klub Proletera, uvek su najviše ambicije, tako da mislim da tu nema nikakve kalkulacije niti razgovora, uvek su ambicije na najvišem nivou. Sezona je bila neizvesna do samog kraja, odnosno do pretposlednje utakmice. Mislimo da smo odigrali tu jednu najbitniju utakmicu koja je bila presudna, za koju smo čekali godinu dana, protiv Vrbasa na njihovom terenu, da smo bili pravi, da smo bili zreli, da smo odigrali iskusnu utakmicu i na kraju mislim da smo zaslužili da uđemo u viši rang takmičenja. Atmosfera je super. Sve znači kako treba, to se i pokazalo ovim rezultatima, gde smo maltene posle druge izgubljene utakmice u prvom delu sezone pokazali koliko smo jaki i moćni, gde smo možda imali još jedan poraz protiv Voždovca i Mačve, gde su možda bila i teška gostovanja, ali smo onda još pokazali veći karakter i želju i borbenost u ove druge utakmice, gde smo lagano pobedili maltene Lavove i Vrbas. Nije bilo toliko lagano, ali opet, kažem, zasluženo smo ušli u Superligu. Rukometni klub Proletar sledeće sezone takmičit će se sa najboljim klubovima i igračima iz cele zemlje. Uslovi za treniranje i motivacija je izuzetno značajna. Zrenjanin je grad sporta, samo pogledamo ovu halu i takvu halu nema niko u Srbiji. Naravno da imamo uslove i eto, dugo se bavim rukometom i uvek sam stavio da Proletar treba biti u Superligi. Ključno, pa ne znam, eto, rekao bih da je možda taj faktor što su 99% igrača naše ekipe su Zrenjaninci. Mislim da na tome klub treba da bazira neke svoje planove i za naredni period i na to treba bude posebno ponosan, jer to malo klubova u Srbiji koji se takmiče u Superligi mogu sebi da priušte. Kako su tvoji lični planovi?
pa još uvek ne znam, sačekat ću. Malo, da li je bilo ponuda? Pa bilo je nekih zanimljivih ponuda, vidjet ćemo, sačekat ću malo da se slegnu svi utisci pa ću onda odlučiti o svemu tome. Budućnost rukometnog kluba Proletar je izuzetno bitna. Ulaskom u viši rang omasoviće se ovaj sport u gradu na Begeju. Mislim da je nekako najbitnije da se napravi jedna škola rukometa za mlađe igrače, zato što, eto, sad ako pogledate prvu postavu Proletera, od 6 igrača 4 su iz Renjanina. A pitanje je šta će biti za par godina, da li će taj odliv igrača iz mlađih kategorija moći da pređe u seniorsku konkurenciju i mislim, pre svega ovo će biti značajno za tu decu što smo ušli u Superligu, što će moći da vide jake klubove i velike igrače ovde baš u Zrenjaninu. I posle tek toga možemo da pričamo što se tiče senjora, šta se može uraditi. Uslove svakako imamo odlične. Mislim da se i klub mora potruditi nešto da uradi na tom planu i medijski i da se propagira to više i nadam se da će sve više dece da se odluče za rukomet. U četvrtak 16. marta poslednju utakmicu u sezoni bez rezultatskog značaja Proletar će igrati sa Kolubarom u Kristalnoj dvorani u Zrenjaninu u 19.00. Sledećeg vikenda odigraće rukometaši iz Zrenjanina sa reprezentacijom lige revijalnu utakmicu. Naredna sezona počinje krajem septembra meseca. Kažem. Nedeljna akcija u Persumarketima. Jogurt Gusti, moja kravica, kilogram 89,90. Grill kobasica Delicato, 280 grama, 99,90. Brašno Tip 400 Danubius, kilogram 55,90. Sok voćne kapi Breskva, 2 litra, 89,90. Persu, naše nama vredno. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Od 11. do 17. maja, dva traktora i sejalica u poklon igri za posetioce. Generalni sponsor, Generali osiguranje Srbija. Zlati sponsor, Aldahra. Dobrodošli na Novosadski sajam. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, Ariel Regular kapsule 45 komada, 999,99, Don Cafe Moment 200 grama, 199,99, Brašno Tip 400 Centela, kilogram 54,99, Sir Gauda Vaša mlekara, kilogram 649,99, Kulen 1/1, 300 grama, 249,99. Šešir na krivi, lakše se živi, vaš Gomex. NLB krediti za penzionere sa nižom kamatom i dužim periodom otplate. NLB banka. Zidate, gradite, renovirate. Želite kvalitet i stvarno dobru cenu. Stovarište građevinskog materijala Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Veliki izbor crepa. Kreaton, nemački crep vrhunskog kvaliteta. Garancija 50 godina. Tondah, Polet, Novi Bečej. Crep Toza Marković, Itong blokovi. Cigla, cement, kreč gašeni i u prahu. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Mrkšićevi salaši, širok asortiman svežeg mesa i mesnih prerađevina, hleb peciva, smrznuti program po receptima starih majstora, sve za vašu bogatu trpezu. Posetite najbliži maloprodajni objekat Mrkšićevih salaša u vašem okruženju i uživajte u pravom ukusu. Mrkšićevi salaši. Ovo je super. Ali stvarno super. Super je u kući, jer stiže novi kablovski brend. Preko 200 TV kanala. Kompletan sportski program. Filmovi. Serije. Crtači. Super brz internet. I savremena telefonija. Halo? 6 meseci po 1 dinar. Napravi super izbor. Supernova. Ovog proleća uživajte u filmovima i serijama uz MTS TV. Najpopularniji filmski i serijski program već u osnovnom paketu uz mogućnost gledanja na bilo kom uređaju gde god se nalazite. Iskoristite promotivni period za HBO Plus paket. Ne propustite ništa što vas zanima uz novu uslugu 7 dana unazad. Ovog proleća uživajte u filmovima i serijama. MTS, tvoj svet.
Agrotech, DOO, poljoprivredne mašine, vodeći zastupnici najpoznatijeg proizvođača traktora Štajer, ekskluzivni zastupnici evropskog proizvođača prikolica Fligl i danskog proizvođača priključne mehanizacije Heva, kompletna poljoprivredna mehanizacija, marke Armatrak, Versatil, Rosselmaš, Sulki i još mnogo drugih svetskih poznatih proizvođača. Agrotech, DOO, sa sedištem u Trešnjevcu, prodaja i održavanje poljoprivredne mehanizacije, mogućnost finansiranja preko banaka ili leasing kuća, sa nama budite deo jedne premium priče. Agrotech, poljoprivredne mašine. Topovski put 2, Trešnjevac. 024-224-224. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalemljene četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Voliš egzotiku, putovanja i želiš da 1. maja pobegneš negde, da se totalno opustiš i uživaš. Pravac u Relax International, novo otvorenu turističku agenciju u Zrenjaninu. Sada imaš izbor i sjajnu ponudu. 1. maj na ostrvu Brač, samo 159 eura. 4 dana all inclusive plus mogućnost organizovanog prevoza. Turistička agencija Relax International. Gimnazijska 25/4. Sve informacije na 510-845. Vi birate gde, a mi vas vodimo. U ponudi i najlepša ostrva Hvar i Korčula. Sa nama upoznajte sve lepote Baške Vode i Makarske. Turistička agencija Relax International. Stvarajmo najlepše uspomene zajedno. U nastavku programa pogledajmo i vesti koje su obeležile dane u Srbiji. Današnjem zasedanju Štaba civilne zaštite grada Sremska Mitrovica prisustvovali su članovi iz mitrovačkih mesnih zajednica gde je reči bilo o planu delovanja ukoliko dođe do vanredne situacije. Zaključeno je da svi moraju biti u stanju pripravnosti i dostupni u svako doba dok se situacija sa vremenom ne stabilizuje. Naši civilna zaštita u mesnim zajednicama i naši ljudi će obilaziti teren za svaki slučaj za sad. Nadamo se da će tako i ostati, ali nećemo dozvoliti da nas iznenadi. Ništa tako da ćemo reagovati ako bude potrebno pravovremeno. Mi smo iz mesne zajednice, konkretno Bešenovo, obišli te ključne tačke, već smo imali problema. To smo prošle godine sanirali, te propuste. Sada su nam ljudi samo predočili još neke detalje, tako da smo spremni u svakom segmentu da reagujemo ako dođe do nekih obilnih kiša i padavina. Nadležni su saopštili nakon današnjeg sastanka da su spremni i civilni sektor kao i druge službe i preduzeća koji su obišli tačke gde bi moglo usled padavina doći do promena. Zbog toga je danas i održan sastanak gde smo pre svega poverenike, zamenike poverenika civilne odbrane i zaštite sa teritorije opštine Sremska Mitrovica upoznali sa situacijom, zamolili da u narednom periodu budu u stanju pripravnosti ukoliko bude bilo potrebno da reagujemo u bilo kom obliku. Ono što građani treba da znaju jeste da apsolutno nema razloga za brigu. Lokalna samouprava spremno dočekuje sve izazove koje nose vremenske prilike. Obezbeđena su sva neophodna sredstva, materijali, kako od strane same gradske uprave, tako i od strane vodoprivrednih preduzeća i izvršeno je provere stanja pripravnosti i u njihovim magacinima. Civilna služba koja je nekada imala značajnu ulogu vremenom je skrajnuta. Međutim, formirana je ponovo neposredno nakon majskih poplava 2014. godine. Tada je uočeno koliko značajan faktor imaju kod elementarnih nepogoda.
Biseri, perlice ili kristali, uz njenu kreativnost i maštu pretvaraju se u unikatne ogrlice, narukvice ili minđuše. U svet nakita ušla je sasvim slučajno, a prvu ogrlicu nanizala je namenski za svoju ćerku, sa puno ljubavi i puno strpljenja, i tako je pronašla hobi u kome uživa. Prvi nakit koji sam napravila bio je od tako skupljenih delova starih ogrlica. Ostala je, nikad nije bila za prodaju, i bila sam baš zadovoljna kako izgleda, i jednostavno to je jedan komad nakita koji će ostati uvek tako kao uspomena na moj početak. Od tada do danas nastali su najrazličitiji komadi nakita. Najzahtevnije su ogrlice sa perlama i za njih joj je potrebno najviše vremena. Ponekad se dešava da ujutru, kad subotom, nedeljom, kada sam slobodna, znači sve to stavim na sto, doručak, ručak, večera to nema, iznesem svoj alat, iznesem materijal koji sam nabavila i krećem da pravim. To traje, možda traje sigurno i 48 sati, znači subotom ujutru do nedelje uveče to stoji na stolu, u svakom momentu radim neki drugi posao, vratim se i to mi onda ispunje vikend stvarno onako kako ja to najviše želim. U susret letu najpopularnije su kožne narukvice koje se lako kombinuju uz garderobu, iako je pravila i narukvice od starog pribora za jelo. Jednostavno sinulo mi je da bi ja mogla od nekih viljušaka koje su stare, i to su bile isključivo stare viljuške, one naših baka, da pronađem i da to savijem u narukvice. Obzirom da imam ovaj profil na Instagramu, recimo stranci su bili oduševljeni sa svojim komentarima na to, verovatno, ne znam, nisu tako ništa slično vidjeli. Svaki komad nakita koji izrađuje sa puno ljubavi zapravo je unikatan. Jeste, ne postoje dva ista. I ja to kažem mojim koleginicama, imam par koleginica koje stvarno kupuju i vole moj nakit. Ja njima kažem uvek kad nešto pokvare, reku vi imate doživotnu garanciju na moj nakit, kad im se nešto pokvare ja im popravim, ali uvek im nešto dodam, oduzmem, tako da uvek dobiju nešto opet novo. Kao majstor svog zanata Daniela nema mustre i šeme, a i kada ih ima, ona zapravo improvizuje. Vrlo interesantno, kad krenem u nabavku materijala, ja nacrtam na papiru već šta bi ja to htjela da napravim, već sam osmislila koji materijal treba da kupim, i međutim kada uđem u prodavnicu sve to pada u vodu, jer valjda me oni detalji, materijal sam povuče, i ja kad dođem kući ja nemam ništa od onoga što sam isplanirala, ali je to sasvim nešto drugo. Ovaj neobičan nakit skladnih boja pravi se za posebne dame. Ja taj nakit i pravim za dame sa stilom. Recimo, bilo je kad je mi žena traži da hoće da to bude, ne znam, na zlatnom lancu, ovo i ono, ako se u mojoj glavi te boje ne slažu i ako to nije ono što sam ja zamislila, ja neću pristati to da napravim. Zato ovaj nakit jeste prepoznatljiv. Bilo da je namenjen nevestama, tinejdžerima ili damama u srednjim godinama, u njemu uživaju svi, a najviše Daniela, koja već smišlja nove kombinacije za predstojeće leto. Uzmi 4, zgrabi 5. Okupi ekipu, kupite 4 exit ulaznice i peta je poklon. Od 4. do 7. jula na Petrovaradinsku tvrđavu dolaze The Cure, Chainsmokers, Carl Cox, DJ Snake, Skepta, Greta Van Fleet, Amelie Lenz, Paul Kalkbrenner i hiljade umetnika iz celog sveta. Požuri, jer omiljena 4 plus 1 exit akcija traje do isteka zaliha. Exit pleme se okuplja na exitfest.org. Drvara Filip, nova akcija. Ogrevno drvo 1,8 kubika 12.000, otpadno drvo 2 kubika 7.500, crep premium kikinda 12 komada u kvadratu, neverovatna akcija, ponuda komad 46 dinara, daska 0,24 mm kubik 22.000, cement Lafarge Beočin tona 13.600, lamperija 12,5 mm kvadrat 730, brodski pod 19 mm 950
50 po kvadratu, zidne keramičke pločice 25 puta 50, kvadrat samo 595, ormarić sa umivaonikom i ogledalom 10.800, veliki izbor pločica keramike kanjiža na sniženju 10% i još mnogo toga. Dođite i uverite se, najpovodnije u gradu. Drvara Filip, stovarište 023-522-907 i salon keramike 023-525-864. Evo tandema da korova nema. Chief Max se u pohod sprema. U jednom pakovanju svako je čuo Chief i Nikogan su idealan duo. Prskanje jedno dovoljno je vredno da se herbicidi zalepe iz prve i da od korova ne bude ni mrve. Kukuruzi se korova ne boje kad u Chief Maxu zajedno stoje Chief i Nikogan. Jedina potrebna linija odbrane kukuruza, Chief Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi, državna akreditovana ustanova, upisuje studente na dva smera osnovnih strukovnih studija. Strukovni vaspitač dece predškolskog uzrasta, strukovni vaspitač za tradicionalne igre. Studenti osnovnih studija mogu da studiraju kao budžetski, a samofinansirajući imaju najnižu cenu školarine, uz mogućnost plaćanja u više rata, velika mogućnost upisa na budžet u prvom upisnom roku. U toku je akreditacija studijskog programa drugog nivoa studija strukovni master vaspitač. Za sve bliže informacije, telefon škole 0230-422-423 i sajt vaspitacka.edu.rs. Radio Santos i Relax vas vode na more. 5. juna upoznajte Ostrvo Hvar, Stari grad, sjajan provod, izleti, piće dobrodošlice, prevoz, smeštaj, 6 polupansiona, živa muzika, pool party, fish piknik i sve to za samo 199 eura. Nemojte prokockati priliku, kocka vas vodi na Hvar. Okreni već sada. 023-510-845. Broj mesta ograničen. Relax International, Zrenjanin. Gimnazijska, 25/4. Ogrev, član Keramika Jovanović Grupe. Sve od temelja do krova za vašu kuću iz snova. Cement i kreč, hidro i termoizolacija, stiropor, opekarski proizvodi, rezana građa, ogrevno drvo i ugalj, keramičke pločice, kupatilski nameštaj i sanitarije, boje i lakovi, prozori i vrata, sve za demit fasade. Odlična ponuda po najnižim cenama. Plaćanje na rate. Ogrev na dve lokacije. Železnička BB 563240 i Lazarevački drum BB 563120. Dobrodošli. Vreme sutra, oblačno i kišovito. U nastavku programa pogledajmo dokumentarnu emisiju, potom seriju Fatalna ljubav, a od 22 sata još jedno izdanje informativne emisije Dan. A mi se ukratko posjećamo najvažnijih vesti dana. Štab za vanredne situacije u pripravnosti. Kontinuirano se prati situacija na terenu, u nekim delovima čak i 24-časovna kontrola. Prodavcima potrebni bolji uslovi. Ne je bilo raspoloženje više nego sad. Sad je jako slabo od jedan put. Zrenjaninski rukometaši u Super A ligi. Proteklih 10 godina smo se takmičili u drugom rangu i konačno smo uspeli da se vratimo u elitu. Poštovani gledalci, bilo bi to sve od ekipe informativnog programa. Ostanite dalje uz naš program. Hvala na pažnji, prijatno.